pričamo o smanjenju nezaposlenosti žena u ruralnim sredinama. Naime, Udruženje poslovnih žena Srbije uz finansijsku pomoć Evropske unije pokrenulo je u junu 2011. godine projekat smanjenje nezaposlenosti žena u nerazvijenim opštinama kroz podršku samozapošljavanju sa ciljem da pomogne ženama u nerazvijenim opštinama u Srbiji. Krajnji rezultat bio je 23 polaznice. Ceo projekat trajao je negde 9 meseci i registrovao je 8 novih biznisa, pokretanje dve nove oblasti poslovanja i dve neformalno samozaposlene žene. Tim povodom gošće u studiju su i polaznice projekta Sanja Jovanović i Marta Jaćimović. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Da krenemo od samog početka. Kako ste vas dve saznale za projekat i šta su bile početne ideje koje su dovele do sad već početničkih biznisa? Hoćeš ja prvo? Može, izvoli. Da, konkurs je bio objavljen na sajtu InfoStud i tu sam se informisala o konkursu i bila sam presrećna kada sam videla da tako nešto postoji jer sam nameravala da osnovim firmu, ali naravno postojala i bojazan kako na početku je najteže, postoje mnoga pitanja od onih, da kažem, administrativnih, kako registrovati firmu, koji je to oblik da bude pravni i tako dalje, pa do nekih drugih stvari kao što je vođenje financija, papira, sticanje novih kontakata i tako dalje. I tako da je konkurs bio raspisan InfoStudu i ja sam se prijavila. Videla sam da ja nisam idealan kandidat za taj program jer je, kao što ste rekli, akcenat na ruralnom turizmu, ali sam isto tako videla da konkurs obuhvata mentorstvo u oblasti novih tehnologija i interneta i onda sam se tu pronašla. Ja sam ih kontaktirala, rekla sam da se bavim time jer se bavim internet marketingom i uopšte online komunikacijama i rekla sam im da sam voljna da im pomognem u tom delu i da bi mi jako značilo da se uključim u taj projekat i tako da su me iz udruženja zvali i tako sam i ušla u taj projekat. Ono što je interesantno, to je da si ti dve godine bila na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Da li si negde u tom periodu opet razmišljala da pokreneš svoj neki posao, biznis, ali nisi imala podršku? Pa da, kada sam ostala bez posla nisam odmah imala tu ideju da ću postati preduzetnica, ali jednostavno kako je vreme odmicalo, ja sam imala neke honorarne poslove i tako dalje, onda sam shvatila da vreme odmiče i da je najgore sedeti kod kuće i čekati i onda sam rešila pa probaću pa sad i ako ne uspem, barem znam da sam pokušala. Tako da sve to vreme radila sam na svojoj edukaciji, na sticanju nekih novih znanja i veština, što je jako bitno, kako bih proširila opus, da kažemo, usluga koje mogu da pružam. Tako da onda sam posle nekih godinu i po dana rešila sad ću pokušati samostalno. Marta, vi ste ekonomista po struci, ali jedan nasleđeni objekat na Paliću je opet promenio vaše interesovanje. Pa tako je. Ja sam bila u radnom odnosu i posle 27 godina radnog staža ostala sam bez posla kao tehnološki višak. Godinu dana sam provela na Zavodu za zapošljavanje i nakon isteka sam duboko razmišljala šta dalje i kako dalje. Znači, nisam videla sebe da bi bila kući, nego ja moram nešto raditi. Otvorio se taj projekat, ja sam konkurisala i tako sam ušla u taj projekat i postala član Udruženja poslovnih žena. Tako da kroz taj projekat sam posle pokrenula i taj svoj biznis na Paliću. Duboko sam razmišljala šta dalje i počela da se bavim turizmom. Šta ste dobile kroz ovaj projekat? Kakvu vrstu pomoći zapravo? Pa, projekat je bio tako zamišljen da je svaka polaznica imala svog mentora, odnosno mentorku, jer su to sve žene, preduzetnice sa velikim iskustvom, ali pored naših mentorki imali smo pomoć i stručnih konsultanata koji su se po potrebi odazivali, odnosno kada bi neko imao neko pitanje na koje mentorka nije znala da da odgovor, ali takođe i samo udruženje je pružalo jako veliku podršku, kako kroz informisanje, konkretno za Martu, pošto ona želi da uloži još u svoj salaš i nema dovoljno sredstava, tako da je dobijala stalno informacije o tim konkursima za razne subvencije, kredite i tako dalje za slične projekte kao što je njen. Dakle, imali smo podršku u mentorstvu, ali takođe imali smo, ja mislim da je najveća vrednost ovog projekta zapravo umrežavanje.
jer smo se mi pored tih poznanstava sa našim mentorkama umrežili među sobom i upoznala se, evo konkretno Marta i ja se jako puno pomažemo. Ja sam njoj napravila sajt o njenom salašu, a ona, pošto ima dosta iskustva u ekonomiji i financijama, meni pomaže u tom delu. I naravno umrežili smo se i sa ostalim učesnicima, jer učesnice dolaze iz cijele Srbije, iz regiona Beograda, Čačka, Šapca, Valjeva i Kraljeva. I sa njima smo se viđali par puta na tim susretima zajedničkim, ali i tokom cijele godine komuniciramo putem mailova, Facebooka itd. Tako da... Vi sarađujete na konkretan način, činite jedno drugo, ali kako sarađujete sa ostalim polaznicama na projektu? Vas je ukupno bilo 23, je li tako? Po kontaktu smo. Od samog početka projekta stalno smo u kontaktu, pišemo mailove, čujemo se telefonom. Čak mi je jako drago jer smo se viđali na tim susretima. Nedavno smo bili u Mrčajevcima. Tako da u kontaktu smo i to mi je veoma drago. Dobijemo podršku, dajemo jednu drugimu podršku, sugestije. Tako da zahvaljujući Sanji, stvarno ja sam dobila jedan predivan sajt. I jako, jako puno je pomoglo. Znači, to umrežavanje mislim da je najviše doprinulo. Da li je kontakt sa ostalim učesnicama i opet sa organizatorima celog projekta i mentorima i mentorkama vam je pomoglo da preskočite neke početničke greške onih koji ulaze u preduzetništvo? Mnogo. Dakle, u potpunosti. Moja mentorka na projektu je bila Ana Jovanović. Ona je suvlasnica firme Krojač, koja je specijalizowana za web dizajn. To je vodeća domaća kompanija u toj oblasti. I pošto je ona isto, da kažem, u sferi interneta, tačno je znala i koje su početničke greške, u kom pravcu treba da razmišljam. I zaista na svim tim susretima, jer smo se jednomesečno imali smo uživo mentorske sastanke koji su trajali po 3 sata, a također mi smo komunicirale skoro svakodnevno putem Skype-a, mailova itd. I tačno je znala uvijek na moje pitanje koje je najbolji odgovor i zapravo ona me je navodila da sama dođem do rešenja, da bih shvatila u kom pravcu treba da razmišljam. Od toga kako brendirati svoju firmu, kako steći poslovne kontakte, kako rešiti administrativne neke probleme od kartica koje koristim u poslovanju do zaista ono najsitnijih detalja. Tako da mene je neizmjerno mnogo značilo. Tvoja firma koja se bavi internet oglašavanjem posluje već od marta meseca. Možemo već negdje da sagledamo prve rezultate. Kako to funkcioniše? Pa jeste. Evo, prvi projekti su svi protekli iz ovog projekta u udruženju, zato što su moji klijenti postali kontakti koje sam stekla kroz ovaj program. Sa mojom mentorkom sam uspostavila, odnosno sa njenom firmom sam uspostavila neki partnerski odnos, tako da učestvujemo zajedno na nekim projektima. Također i kroz udruženje isto sam stekla dosta kontakata, tako da sam jako zadovoljna kako je krenulo. Marta, koje ste vi konkretne savete dobili za vaš salaš? Pa ja sam isto vama zahvalna mojoj mentorki, jer ona mi je u stvari dala podršku. Ne slučajno, ne odustati, svaki početak je težak. Tako da ona mi je u stvari nekako digla i uzdigla i shvatila sam da ja to želim da radim, ja to moram da radim, ali polako pa ću doneti rezultate. Nikako mi nije pustila da ja pokleknem, je bilo baš momenata kad sam htjela da se povučem, ali ona je bila ta koja mi je dala podršku i rekla ne svaki početak, tako da je ona krenula i stvarno sam veoma zahvalna njoj. Pored volje koja je sigurno najbitnija i financije opet sa druge strane. Koje su to prepreke koje sprečavaju žene da uđu u preduzetništvo? Pa ja mislim da je strah na prvom mestu, zato što kod nas ne postoji tako, da kažem, izražena ta klima, odnosno ne postoji tako razvijen preduzetnički duh kao što je to na zapadu ili recimo u Americi. Mladi se jednostavno ne postiču da krenu tim putem. Ali danas, u posljednjih par godina tačnije, je jako prisutno otvaranje tih malih firmi koje se bave internetom i mislim da je to jako pozitivno jer je to definitivno budućnost koja je već počela. I mislim da je važno da se pošalje ta poruka da, evo ja sad konkretno pričam o mojoj oblasti, da je dobro krenuti, pa makar i propadnete, jer svi ovi veliki magnati, veliki ovi, da kažem, biznismeni danas, kao što je recimo Mark Zuckerberg koji je osnivač Facebooka, to nije bio njegov prvi projekat koji je uspeo. Dakle, vi učite iz svojih grešaka i važno je samo da ne posustanete i da radite na razvijanju svoje poslovne ideje i kad tad ćete uspjeti, to je bez sumnje. Kako su vaša očekivanja od poslova u koje ste, pa možemo reći, skoro ušle?
Pa moje očekivanja su naravno veoma velike, idem dalje, trudim se. Ovog momenta su mi jako potrebna sredstva, potrebna mi je neka podrška, neka odskočna daska da bi stvarno mogla da krenem sa nekim većim rezultatima. Ali ne odustajem i idem dalje, tako da nadam se da će doneti rezultate. Zaštitni znak vašeg salaša su specijaliteti od bundeve. Da li mislite da ćete biti poznati i po tome? Pa hoće i po drugim specijalitetima. Po bakinim receptima, po nekim starim receptima. To su štrudle sa makom, štrudle sa višnjama, pogačice sa čvarcima. Stari bakini recepti, da. Ono što je interesantno jeste da ste pokrenuli interaktivni website, u tome vam je Sanja pomogla, na kojem posetioci mogu da razmenjuju i svoje iskustva pa i recepte. Naravno. Naravno, sajt je toliko otvoren i formiran tako da slobodno mogu da ostave svoje sugestije, svoje recepte. Tako da nadam se da će biti rezultata. Sajt se inače nalazi na adresi paličkojezerosmeštaj.com. Eto, ko je zainteresan može da pogleda pa da ostavi neki recept stari, tradicionalni. Zašto da ne, pa možda Marta uvrsti. Da. Pa naravno. Naravno. Šta biste poručile damama koje sada gledaju našu emisiju i koje možda žele da krenu vašim stopama, ali nemaju hrabrosti? Poručila bih im pre svega da ne očajavaju, jer zaista važi ono da ono što mislite da vam se to i dešava, tako da moraju da razmišljaju pozitivno, da rade na sebi stalno, da stiču nova znanja i veštine, jer jednostavno vreme je takvo, više ne postoji ono što su naši roditelji jedan posao ceo život, nego vreme je takvo da stalno menjate posao i morate imati što više znanja. I drugo, da budu otvoreni za nove ljude u svojim životima, da stiču nove kontakte, to je jako bitno. I da svaki dan rade na svojoj poslovnoj ideji, pa to ne mora da bude nešto konkretno ako nisu mogućnosti, ali da misle o tome kako na najbolji način da taj posao razviju, i mislim da će im se onda sigurno neka vrata otvoriti. Ono što me zanima je kakva je bila reakcija vašeg okruženja? Verujem da ste imali podršku, ali opet da li je bilo onih odgovaranja, nemoj da ulaziš u to, veliki je rizik, zašto sada u doba krize ulaziti u neki novi posao, posebno samostalno? Pa jeste, u mom slučaju je upravo bilo tako. Moji roditelji uopšte nisu mene podržavali u toj ideji. Rekli su kako ćeš ti tako, to je jako ozbiljna stvar i tako dalje. Ali onda kad su videli koliko sam je ozbiljna u toj nameri, onda su rekli pa dobro, okej, eto, mi ćemo ti pomoći koliko god budemo mogli. Da li mi sada žao što ti nisu podržali u startu? Pa, malo da.